Kako da odbranimo naš narod na Kosovu i Metohiji? Evo, sinoć još jedan napad i to baš onako zlikovački napad. Nisu lepe slike. Pa može kao pokrivalice, ne moramo da puštamo, možemo kao pokrivalicu da pustimo. To je broj 9. Napadnut bračni par u Gračanici. Broj 9 kao pokrivalica, a mi ćemo da pričamo odavde. Da. Gledamo te ružiš. Stari bračni par. Strašno. Strašno je šta se dešava. Dešavat će se i dalje. Niko sad nema čarobni štapić da kaže evo rešit ćemo to na ovaj ili na onaj način. Kurti čeka svoje izbore, šiptarske. Čeka i američke izbore. Aha. I on će sada pritiskati sve žešće i sve više, zato što on sad je u situaciji, on zna. Mnogi, neke sam slušala pre neki dan, kažu valjda će Kurti da se smiri zato što mu idu izbori. Pa ko će glasati za njega? Šiptari. Koji? Oni koji žive tamo, koji mrze Srbe, isto kao i Kurti. Naravno da njima odgovara da on bude što je moguće gori prema Srbima. Njegova namera je očigledno da on Srbe istera sa Kosova i Metohije. Kao što je njihova namera mnogo čvršća i njihova volja mnogo čvršća od njegove mržnje da ostanu na Kosovu i Metohiji. I zaista svako od nas treba da ustane kad pomene Srbina sa Kosova i Metohije. I svako poštovanje za svakog od njih. To je stvarno, i ovo nije nikakva floskula, nije da bi se rekog da bi rekla, nego zaista iskreno mislim da je to najbolji deo srpstva. Jer znate, živeti, mi gledamo ove snimke pa ne možemo da dođemo sebi. A zamislite da živimo tamo, da uveče legnemo sa mišlju da li ćemo do jutra svi iz kuće opstati, preživeti, da li će nas zapaliti, šta će se desiti i tako dalje. Šta može da se uradi? Može Srbija i radi to, ali treba još jače da pomaže u materijalnom smislu Srbe, jer zaista je dole problem. Vidite, oni nemaju više gde šta ni da kupe, nema srpske robe, nema srpskih banaka, nema pošte, nema... Sve im oduzime, još i vazduh nisu oduzeli. Sve što može da se oduzme, sve su im oduzeli. E, onda Srbija mora zaista da još To je ovih pet mjera, ali tako, oprostite, što je predsjednik ovih pet mjera, što je... Tako je, da. Bitno je, dakle, da imaju materijalnih sredstava dovoljno i bitno je stvarno da se raščisti više sa tim da neko živi 15 godina u Kraljevu ili u Kragujevcu, da ima kuću, a da prima te pare. To ne može. Dakle, onaj ko je zaista tamo i ko zaista živi život tih mučenika, jer oni to jesu, treba da ima svaku pomoć i treba da imaju, znaju oni da Srbija želi da im pomogne, da pomaže onako kako može, kao što znaju da Srbija nije sad u prilici da krene sa vojskom na Kosovo. Opet kao malo pre što smo rekli, lako bismo mi završili sa šiptarima, naravno. Ali je pitanje šta bi se dalje desilo. I mi moramo da sačekamo rasplet na svetskoj političkoj sceni. S jedne strane ti izbori u Americi, od kojih mi baš ne očekujemo, nadamo se da će pobediti Trump. Ali nije Trump sad neko baš ogromno svetlo za Srbiju i za Srbe, ali svakako smo doživjeli to kad je bio predsjednik Amerike, bili smo relaksiraniji. Nije bilo ovakvih pritiska svaka kakvi su sada. On se bavi i nekim drugim stvarima. On imao ideju još tada da će on da prestanu da finansiraju NATO, da rasformira NATO. To bi već bila velika stvar, velika za nas. Svetski. S druge strane, evo, nekako kao da se nazire i kraj ove specijalne operacije Ruske u Ukrajini. Svi mi Rusofili smo želeli da se to desi za 24 sata i mislili smo da će biti mnogo brže, ali smo posle shvatili da zapravo da to Putin radi zaista filigranski, da gleda da što manje civila pogine, zato što zna da su i ukrajinski civili zapravo Rusi. Pardon, isti narod, i da je taj rasplet
u kojem Rusija mora da pobedi, jer ništa drugačije nije moguće, nikad kroz istoriju nije bilo, pa ni sada. Rusija mora da pobedi i pobedit će, i onda će doći konačno do te, do tog mešanja karata na svetskom nivou. Aha. Vidimo svi šta se dešava sa BRICS-om. Ko sve hoće u BRICS? Zamislite, Turska hoće u BRICS, svi hoće u BRICS, naravno. I mi smo bili avangarda što se toga tiče. Mi smo davno rekli da Srbija mora da zatraži da postane član BRICS-a. A sad smo pozvani i mi zaista verujemo Putina, da će Vučić otići po tom pozivu i mora da ode, jer ne postoji danas na ovoj zemaljskoj kugli značajnija politička ličnost od Vladimira Vladimirovića Putina. Koje je direktno pozvao. Bar što se tiče Srbije i srpskog naroda, a on je direktno pozvao predsednika naše države, i to zaista mora, taj poziv se ne odbija. Ne odbija. To je poziv koji se ne odbija. Sa druge strane,